Mi smo predložili odluku, ali na bazi zahteva svih ugostitelja i njihov zahtev, ono da kažem, je samo delimično usvojen, to jest usvojen je u delu trajanja dužine radnog vremena ugostitelja u zimskom periodu, to je od 15. septembra do 1. juna. I to je znači povećanje za pola časa. Da podsjetim, znači po staroj považećoj odluci je bilo radnim danom, radno vreme je do 23.30, sada je novom odlukom, izmenom do 24 časa, a vikendom petak na subotu, to je subota na nedelju, je bilo do 1.30, sada je do 0.2 časa, znači za pola časa je podruženo, opet ponavljam to samo u zimskom periodu. Inače, letnji period počinje sa 1. junom i dalje je znači isto radno vreme, to jest radnim danom je od 8 do 1.30, a petak na subotu i subota na nedelju je do 0.2 časa. Ovo svakako nisu drastične izmene, međutim, postavlja se pitanje koliko zaista vlasnici kafića i objekata ugostiteljskih poštuju radno vreme? Pa dobro, vidite, mi zadnjih godina i možda i dve unazad nemamo, što se tiče samih stanara okolnih zgrada, primetbe. Mislim da je tu mnogo doprinela odrednica koje smo ranije ugradili u odluci o radnom vremenu, da se muzički program, znači na otvorenom prostoru, na terasama i letnim baštama, može obavljati samo i izvoditi taj program samo do 24 časa. E, taj segment je najviše uticao da smo imali u nekom prethodnom periodu primetbe stanara okolnih zgrada. Nakon donošenja jedne ovakve odrednice, komunalna inspekcija je to striktno kontrolisala, tada je bilo i dosta podnošenja prekršajnih prijava, tako da opet ponavljam da je ovo odrednica do 24 časa emitovanja muzičkog programa na otvorenom prostoru mnogo doprinula da se smanji broj prijava, jer uglavnom se to povezivalo i sa radnim vremenom.